Jeli Laliću, a šta je s tobom? Pošto ne isteraš ovo? Nemoj ga, nemoj iskustva bre, tamo gdje hoće da tera, nek tera. Kaži bre da vidim prvo kako radi ovo. Sine, ovo je prosto nemoguće da ti ne izađeš. Ne, dugo nije bio, vozio je dugo dečko asfalt. Ali jebe ga, to je nova guma. Pao sam bre pre 2 mjeseca, plašim se. Jel si zarasao? Vidiš, strah ti je najpametnije što si dobio u Jeli, hoćeš da ga... Ovo je ukrštanje vozila, ozbiljno. Moram da dođem i sa Land Cruiserom da probam. Vratio nam se Dača sa TRX. Nije više mali ko što je bio, malo je izrasao, ali je još uvijek lud. Možda i luđi. Inače, taj TRX je na prodaju 3700 eura, ima papire, treba se cariniti. Ček, polako. Pokušaj broj 2. Maši kameri. Evo ide 4x4. Miki. Laganica. A sad ide samo zadnjak. Ujebote Bog, Dačo. Dobro, parkiraj i to je to, ićemo dole. Wow. Ajmo Dačo, beži, stani Dačo. Idemo Dačo! Bravo mali, bravo! Ajmo Johnny! Dobar! Druga. Ajmo Laliću! Sine, probaj do pola, pa stani! Probaj do pola! Pa ne možeš da naučiš ako ne probaš. Bravo, Dačo! Bravo! Bravo! Johnny, bežiš tamo mnogo, brate, sve pored kamena prolaziš.
Bravo, Dačo. Ozbiljno brdo. Ozbiljno brdo. Od gore kad stojim ne vidim vas. Miki. Laliću, možeš da probaš. Brate, kamenovom. Bravo. Ovo sve si prešao na zadnji. Ovo si sve na zadnjima prešao. Izletao ko metak. Znate, pogledaj ovo, gledaj se vidi. A? Znaš kako mi tamo dole dele kad gledamo tamo? Si lud bre, ovo je ozbiljno brdo. Alo! Pa nema dalje! Kad je gledaš na kameri, na videu, izgleda ništa. Kao i ono na ulici tamo. A? Kao i ono na ulici tamo. Da. Johnny! Pa nema dalje, bato! Johnny, hoćeš ponovo? Ne, A? ne, Što? Nisi isterao? ne mogu, nemam snage. Rekao sam ti juče. Prozivao si me. Što se tiče paljenja motora, a mogu da ti demantujem. Idemo, tražimo dekompresor. Ovo udari rec na kameri. Ne mogu, nemam položaj. Ajmo dole bre. Ajmo dole. Au, brate! Au! Miki! Iz prvog do vrha. Iz prvog do vrha. Tamo gdje ide švajker. Sa njim idemo. Šta nema šanse, to u prvoj samo naloži lepo. Mogu ja da probam? Mogu ja da probam? Samo ti da stojiš se lud. Kako ide kod tebe? Prva dole, druga gore. Ne, nego kako on ide kod tebe? Pa si vidio? Mm-hmm.
Ja ću ga zapaliti. Nemoj. Vratite te. Ne vidimo tvog dima ništa, brate. Evo ga Lala sa CRF-om. Radi. Radi. Vidiš ti, ovo se dešava od velike brzine. Aha. Znači, fabrika Nije predvidjela to, može tako da je. predvidi Tako je. ogromne brzine. Znači davo si nekom motor. Miki mu je vozio motor! Pa nemoj mi, Miki je batali više. Svak svoj nek vozi, pa ti posle. Momci, samo jednu stvar. Nemoj da daješ Ja više bih motor. volio bez prozivanja. Snimi ovo kako on to slušno. Ja se izvinjam, ovo je višak stara, znači Aha. ne Znači mogu... neko i ranije vozio to brzo. Jest. Aha. Evo, ova je završen, plastika je nameštena. Malo će se pojačati zbog velike brzine i ova klocna je stabilizator prednjeg kraja da se ne diže. A sad A i to drži inače da se E sad ide na red opruga. Evo. Da, kvačilo mu se tu raspalo nešto, neko je stavio duct tape, sad ćemo mi to profesionalno da odradimo. To je taj majstor. Onako kako bi trebalo biti Alat krije određeno. iza leđa. Ne da se vidi. To je tajna. E sad vidiš, to ne valja tako. To je isto od prevelike brzine jer je neko pozadnio motor. Opet je dao motor, pa da. I sad će mi to da namislimo Ne, kao ja pravi kažem, uzmite, profesionalci. nije problem. Ovo je vrući Ali start, ovo ne sve da kontrola lepite. brzine mora da bude. Samo ručku. I to će da radi izvesno vreme. Jako jeftini brz popravak, tako u Evo, šumi kad opruga vam je se nameštena. desi. Evo, to sad radi. To radi Da, bolje nego pa što da. su fabrički Pa da. ruke. Nemoj, molim te, seljački, zalepi lepo. To je to. Dobro. Da li Zadovoljno, imate nešto zadovoljno. da podsečemo ove brčiće? Znaš što, usporavat će me kad bude vozio. Ne, zakačit će ti se za vrzinu negdje. Da, To je to. Pošto on voli po Sad, brzini pored da li puta možemo da vozi. izvadimo ovo? Može. A? Možemo ovo da izvadimo. A mora, ajde. A da se ne diže na zadnji posle, ali dobro.